dvoje, pa šta da kažem, ja sam profesionalna, morala sam da ustanem ovako rano. Čak i kada je teško ustati rano? Pa jako teško, iskreno, ja nisam navikla da ustajem ovako rano i baš sam malo prepričala da vaš urednik ili koja me zvao, pozvao za emisiju, setim ga se uvek kad me pozove ovako rano i ujutru kažem, Aleksandra, pa šta ti je ovo trebalo ovako rano? Što si zakazivala? Pa što si zakazivala? Pa uvek posjeti. A čekaj, kada zapravo ti ustaješ? Evo, ne kada imaš, na primjer, neku zakazanu emisiju, nego kada je to prirodno, ustaneš bez alarma, kada je to? A ne, uvek navijem alarm. Uvek imam... Ne može bez alarma. Ne može, uvek navijem alarm, tako da ustajem 12, 1... To zavisi od nastupa koje imaš u toku. Pa da, uglavnom dođem rano ujutru. Dođem 6, 7, 8 kad kako i onda prespavam ceo dan. I ustanem i spremim se za sledeći nastup, pošto je ovo leto baš bilo radno i bukvalno sam radila svaki dan. I eto, imam vikend sada odradim i idem da odmaram. Prijatelji iz detinjstva često mogu da zamere. Jao, nisi mi se pojavila na rođendanu. Da li je to kod tebe situacija? Ne, svi su navikli i razumeju me, tako da hvala im na tome. Ali dešava se to da kad dođem kod kuće, kod svojih roditelja, da se nikome ne javim. Jer budem toliko umorna i gledam da iskoristim ta dva dana da provedem sa njima maksimalno. I onda moram svima ponaosob da objašnjam zašto je to tako bilo. Dešava se, dolazi do toga. Ali generalno me moji prijatelji razumeju, znaju da sam zauzeta i da eto. I ta podrška je verovatno mnogo važna. Naravno, naravno. I znači mi, ali tu smo na telefonu stalno. Ko ti sledeće nedelje pravi društvo na odmoru? Sestra. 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 Sestra, evo i danas je tu sa mnom. Tako da moja sestra je svuda sa mnom, uglavnom kad završava fakultet sada i sada će malo više da provodi vreme. Nećemo je zvati pred kamere, verovatno to ni ne želi, ali možemo da potvrdimo da je zaista tu. Da li je on neka vrsta tvog PR-a? Ne. Ne, imam ja svoj PR tim. Samo podrška. Samo podrška. Ona najznačajnija i najveća. Jeste, pa on deo moje porodice i ona je stalno sa mnom, tako da mi je zaista velika podrška. Znaš šta, pitala sam te sa namerom ko sledeće nedelje ide sa tobom na odmor, zato što su ljudi rekli, evo videla si na Instagramu društvima, ma nema šanse da će ona ovog leta odmarati bez nekog dobrog, da se izrazi, frajera pored sebe, ma to teoretske šanse nema. Ona to samo izmišlja. Tamo si u belom. Pazi, poskockana je u belom, zašto da ne, odlično je i stoji, samo eto da vidimo imali uopšte. Ja moram da vam kažem, sad si kao moja baba. Jel da? Pa onda pomoćemo reći. Moja baka to stalno meni. Da, ona stalno meni, moja sestra udaje svaki dan, bukvalno. Tako da, nemojte, molim vas. Ne, mi smo širokih shvatanja. A dobro. Pitamo. Dobro, pa i ona isto, i ona. Imamo ta pitanja. Ali dobro, svi ti negde stvarno, eto, barem porodica kada govoriš svaka, pa svi ti priželjkuju. Da li je porodica, da li prijatelje, da li sestra se smeška iza kamera, ne možemo sada da vidimo. Da, smeška se zato što je i njoj više preko glave da sluša ovu temu, jer i nju baka stalno tera da se uda. Iako je, ona je kolateralna šteta. U svemu tome. U svemu tome, zato što sam ja najstarija, pa onda ide njena rođena sestra i onda... Moja najmlađa sestra, tako da ona živi sa njima, sestra i ja ne živimo tamo. Pa dobro, ti izbjegneš te nezgodne teme. Ja izbjegnem te nezgodne teme, ali moja sestra Valentina ne može. Čekaj, ali da mi iskreno kažeš, je li moguće stvarno da eto, sada uživaš u letu, da nastupaš potpuno sama? Evo, moramo uživo emisija, zato što uvek misle da je nešto montirano, da 100% kriješ nekoga. Ajde da čujem. Ništa nije montirano, evo, imam... Milion lapsusa danas. To je opravljeno, rekao sam rano ustala. Ustala ovako rano, ali dobro, nema veze, ljudi mi neće zameriti, ja sam takva kako sam, prirodna sam i mislim da su me ljudi tako i zavoleli. A da se vratimo na temu koja mi je najteža onako. Ja iskrena da vam budem, evo najiskrenija, uživam. Prosto mi je prelepo što sam sama, što sam slobodna. Nisam imala neko lepo iskustvo u skoroj prošlosti, tako da iskreno od srca onako uživam i trudim se da što više vremena, slobodnog vremena provedem sa porodicom, sa mojim društvom. Nekako sam se uželela svih njih, zapostavila sam ih dok sam bila u vezi i eto, trudim se da
uživam sama sa sobom. A zbog čega nije bilo lepo iskustvo? Ne znam koliko si raspoložena da pričaš. Nisam raspoložena stvarno da pričam o... Ima jedna samo izjava koju bismo citirali, koja je bila vrlo interesantna da ti kažeš. Ne želim ikakav kontakt sa Isakom Šabanovićem. Ti nikada nisi bila neko ko baš decidno odgovori da ne želi kontakt sa nekim bivšim partnerom. Čak je poznato da si ti u dobrim odnosima i sa Urošem Živkovićem je. Odjednom, ne želim nikakav kontakt. Dakle, da li smo to rekli mi ili si zaista izgovorila? Ja sam to lično izgovorila i stojim iza toga. Evo i dan danas stojim iza toga. Ne želim nikakav kontakt sa njim. Želim mu sve najbolje u životu, samo što dalje od mene. I hvala na tome. Jel te povredio? Ne bih otvarala tu temu, zaista. Verovatno shvatate da me je povredio čim... ovako govorim, neću ja da govorim. Mislim, stvarno mu ne želim ništa loše. Ja sam neko ko nema zle krvi među nama, stvarno, ali prosto ne želim nikakav kontakt sa njim. Od svih momaka s kojima sam bila do sada, on je moja najveća greška, to slobodno mogu da kažem. Pa i to je jedna jaka izjava. I jaka izjava. To će sada svi preneti, to si svesna. Pa dobro, ja sam svesna toga, ja to znam, ali... On je moja najveća greška zato što on zna o čemu ja pričam i neće njega moja, ovo što sam rekla, iznenaditi. Neće ga iznenaditi. A da li ima udela u svemu tome to što ste oboje javne ličnosti, odnosno pevači? Ne. I da li je teško stvariti odnos, ljubavni odnos, partnerski, kada je dvoje na javnoj sceni? Kada ste oboje, dakle, javne ličnosti? Pa naravno da je teško. Ja bih voljela da sutradan ili da se ostvarim kao majka i žena, ali da to ne bude neko sa javne scene. Ali sve nekako mi dolazi. Dolaze muškarci koji su javne ličnosti. Ja ne znam kako ću da pobegnem od toga, ali se iskreno trudim i trudit ću se u narednom periodu da to bude tako. Tako da mislim, jeste teško, ali to je izgovor. Mislim, ako voliš nekoga, ako ti stalo do nekoga, nema veze čime se ta osoba bavi. A vidiš nekako, evo sada, kad slušam ovako uživo tvoje izjave, mnogi su pomislili da je Aleksandra ta koja slama srca i da je ona... Da je ona krivac za možda neki... To su ti isto zamjerali. Ne znam da li si pročitala, ma 100% je ona kriva, a sada govori kako ne želi kontakt sa njima, tebi su sve... Ne, pa znam, ja sve, ja sam uvek, kako se to kaže, žrtveno jagnje. Ali navikla sam na to, stvarno me to ne dotiče. Ja kad bi slušala šta pričaju Nebitnjaković i ne znam dokle bih stigla sad, tako da slušam svoje srce, slušam svoju publiku, gledam kako reaguju na moje nastupe i to mi je nekako najvažnije. Ti ljudi koji su nebitni u mom životu, koji gledaju samo da povrede i uvrede, stvarno su mi nebitni. Ja se ino baziram na te komentare. Ranije sam se, ono, bilo mi je krivo. Pa potreseš se. Potresim se, da, ali sada ne više. Ja sam i sazrela po tom nekom pitanju, tako da hvala im i na tim ružnim komentarima. Trudim se da ovaj... Da li zbog njih čovek... Još jača, da. Upravo to sam htjela da kažem, da li zbog njih čovek ojača? Još jača sam zbog njih, tako da hvala im zaista na tome. Neka nastave ako im ovaj... Baš sam raspoložena ovog jutra. I dalje smo u muško-ženskim. Samo da pitamo još koje je rame za plakanje. To nas zanima. Jel plaćaš? Pa plaćem, da. Meni ti izgledaš stameno, nema šanse da plaćaš. Da, to si misle, da. Ali baš sam pre neki dan plakala, počela sam da gledam Sulejmana Veličanstvenog, pa sam se nekako rastužila kad sam vidjela koliko on voli Hurem, pa bi voljela da i mene neko tako voli. Ali ne da budeš Hurem jedna od 10 ili koliko... Samo jedna jedina da budem, pa i Hurem je jedna jedina, da se razumemo, ostala jedna. U srcu jedna jedina. Tako je, u srcu jedna jedina, ja neka ostanem u srcu jedna jedina i u životu i bit ću zadovoljna. Šala na stranu, plačem i emotivna sam jako privatno, rame za plakanje su moje sestre, moja porodica, ali trudim se da budem nekako pozitivna i da se što manje obazirem na plakanje, na neku tugu. Nemam razloga, stvarno, ja sam srećna devojka i nemam razloga. I pronalaziš te upravo trenutke sreće i razloge za osmeh u svakom, pretpostavljam, danu, pa i u poslovnim izazovima. I sad imam jedno pitanje koje se tiče upravo te jedne nove uloge, pa mogu reći pevačko-glumačke uloge, a i dalje govorimo o tim lepim romantičnim odnosima, ali ovo je doduše bio u okviru te uloge sa Vukom Kostićem. I spot i pesma, naslovna pesma za seriju Ubice mog oca, popularnu seriju, pa sigurno je bila čast raditi. Naravno, čast. Zadovoljstvo da, pored toliko, svi znamo ko je sve učestvovao u seriji i velika mi je čast i zadovoljstvo da, pored
svih njih ja isto budem izabrana i... Kada ćemo moći da čujemo i gledamo seriju u kojoj si ti tu u toj naslovnoj numeri? Ja ne znam tačno, ali to će mi, ja koliko sam, ne znam tačno, upućena sam da će to biti u oktobru, novembru, tako. Verujte mi da je jedna čeka da vidim kako je sve to ispalo. Imala sam tremu tog dana kad si snimala. Sada imala tremu, zato što je to jedan potpuno tebi nova uloga, evo kao što je Milica rekla nešto u... Potpuno novo za tebe. Da, imala sam tremu, iskreno. I kada je došao Vuk i trebalo je da snimite zajedno i sad on tebi prilazi emotivne scene, kako si se ti ponela? A to niko meni ne, meni niko ne veruje da sam ja stidljiva. Svi su mislili... Pa stvarno ti ne veruje. Pa da, ja sam takva na sceni, sam uverena sam i znam da to što radim, da je to publika prihvatila dobro i trudim se da budem što bolja, zaista. Ne ostajem na tome, da se zadržavam na tome i trudim se da svaki put budem što bolje i bolja. Ali, iza kamera, iza svega toga stoji jedna krhka devojčica. I kako je ta krhka devojčica reagovala ispred kamere kada je Vuk došao? Kada je trebalo da snimite te scene koje ćemo gledati, naravno? Pa popila sam jednu rakiju. Samo jednu? Samo jednu. Morala sam, jako jedno skoro godinu dana ne pijem, iskreno da budem. Morala sam da popijem jednu rakiju, da se opustim. Moramo da zamolimo samo režiju da vidimo sad Aleksandrino lice. Pričat ćemo i ovom spotu koji trenutno gledam, ali toliko je iskreno da ne možemo ovo da ne vidimo. Pogotovo kada priča kako se opuštala. Nisam ništa popila jutro. Nisam jednu rakiju. Ili nisi kafu sigurno? Kafu sam popila, ali... Dobro, drago nam je da te vidimo u takvom izdanju, veselom. I to znači da ti je i kod nas lep. Prelepo mi je, vi ste ovaj predivne stvar. Pitaće me posle sestro šta ti bi. A stvarno nisi popila ništa? Nisam, ali... Šalimo se, naravno. Ali sam ja uvijek iskrena, stvarno. Čekaj, Vuk je profesionalac u glumačkom smislu. Jeste, jeste. Ti nisi, ti si... Malte, ali se trudio da me opusti, trudio se da mi... Kako, jel ste pričali? Pričali ili... smo, savjetovo me. Šta ti je rekao? Da se opustim, da je to gluma, da to treba tako. Koliko je trajalo snimanje tih scena? Pa ne mogu da se setim, mislim, jedno od 7 uveče do 1. Potrajalo je? Potrajalo je. Ali nekako što se bližio kraj snimanja, ja sam sve bila opuštenija. Tako to biva obično. Tako to biva, da. Da li bi ponovila takvo iskustvo? Pa čak možda imala i neku konkretniju ulogu? Da, naravno, jer tu ne postoji nikakva eksplicitna scena, niti bilo šta, da kažem, ružno. To je sve nekako emotivno i bit će prikazano emotivno i lepo, kao što je i ta pesma. Tako da ja dočekam da ljudi to vide. Stvarno, ne mogu ni ja da dočekam. Aleksandra Kovač je radila pesmu i stalno se čujemo i pričamo jedno drugo i kako jedno čekamo da izađe. Aranžman Aleksandra Sofronijević. Aleksandar Sofronijević, Aleksandra Kovač. Dobro, vi se dobro znate svakako. Da, da, da. Dobra ekipa. A Aleksandru Kovač sam upoznala kada su me pozvali za snimanje pesme i zaista sam oduševljena kakav je to umetnik, kakav je to žena i kakva je to energija. Ovim putem je puno pozdravljam i mnogo sam je zavolala. Da li možemo da te vidimo, da li ćemo zapravo moći da te vidimo jednog dana u nekom tom pop izdanju, u nečemu, u nekoj baladi koja nije... Pa ovo je pop izdanje, mogu vam reći, pop folk izdanje i volela bih da nastavim saradnju sa Aleksandrom Kovač i baš smo pričala o tome da bih želala da mi u narednom periodu uradi i neku novu pesmu, jer eto, spremam u velikoj album. Pored svih ovih nastupa spremam i album i ovaj... Hoće li se i ove dve pesme, upravo spotove smo malo pre jedan gledali i sada i ovo? Tako je, doživotno i sećanje će se naći na novom albumu i jedva čekam, zaista mislim da će do kraja godine biti sve završeno. Dakle, možemo do kraja godine da očekujemo i album, vredno se radi na tome, ali i nastupa, šta je prioritet trenutno, da li upravo taj album, pesme pa i spotovi? Naravno, naravno. Ili se kombinuje sve? Pa moram da kombinujem i da radim i da snimam pesme, tako da trudim se da nekako sve stigne, baš sam... Baš me pitati o ljubavi, kada stignem da imam momka kad moram da snimam pesme, da radim, nemam kad. To je izgovor, rekla si malo pre, to je samo izgovor. Dobro, to je izgovor i rekla sam, okej, ne kažem ja, ali prosto sad sam stvarno fokusirana na... Anastasija mlada, nećemo da udajemo. Može da se... I šaljemo poruku i baki, i svim bakama. Da, da javno ovako poručujem. Posebno našoj baki, ali kažem, može da se ukombinuje, ali prosto sam trenutno...
fokusirana na karijeru i na posao. Malo pre si rekla, evo to je, i sad da te pitam da li je to stvarno moguće i da li je realno u tvom slučaju. Kažeš, ja bih voljela toliko da se ne zabavljam s momcima koji su u mojoj profesiji, ali definitivno se zabavljaš sa njima. I da li stvarno misliš da bi neko ko nije i ko ne poznaje ovakav tempo života, način, mogao da bude uz tebe i da te maksimalno podrži, da ne bude ljubomoran, da ti ne prigovara zato što ustaješ kasnije, ležeš kasnije? Verujte mi, više su ljubomorni ovi iz mog posla nego... Zato što znaju šta se sve dešava i kako funkcioniše taj svet, pretpostavljam. Pa ne funkcioniše kod svakoga isto. Kod mene funkcioniše drugačije. Ja sam žena koja dođe da peva, ne da gleda tu muškarce i momke. Ja mogu da pogledam, naravno nisam slepa, ali prosto... Ali vas gledaju, to sam... Neka me gledaju, svako ima pravo da gleda, pa i njih gledaju, mislim. A jel si ti ljubomorna? Jesam. Pa što onda zameraš? Pa ja nisam ljubomorna do te neke mere, sad ne znam, da preterujem, ali... Kad mi neko da povoda, naravno da jesam ljubomorna. Ovako bez povoda nisam jer sam sigurna u sebe i prosto nema razloga za tako nešto.